Siša Barzola, dobroveče. Dobrodošao natrag, što bi se rekao. Dobroveče, Darko, dobroveče svim gledalcima televizije i bolje vas našao. Eto, drugi dan od kako si postao učesnik elite u servisu Bilu kuću, kakvi su ti utisci? Pa onako, super je ekipa za sad. Znaš kako, nisam donosio predrasude o bilo kome, nisam nešto previše htio da sudim o bilo kome. Jednostavno daću sebi zapravo da upoznam svakog ponaosob i onda ću da steknem neki utisak, ajmo reći, moj, jer generalno nisam neko ko se vodi tim ko je kakav prema nekom, ko je kome šta skrivio, ko je šta, onda... Nego gledaš ličnu onda, relaciju. Da, gledam ličnu tu neku relaciju, pogotovo kad je reality u pitanju, mislim, poučen iskustvima nekim iz prethodnih sezona, mislim da je tako najbolje, i polako upoznajem ljude i ono, cool mi je, za sad mi se sviđa, iskreno. Mislim, polako upoznaješ? Mislim, ubijeđen sam da će ova sezona da bude najbrutalnija, ubijeđen sam, zato što vidim kakvih likova ima, i muških i ženskih, i mislim da će da pomjeri sve granice, to je iskreno neko moje mišljenje sad. Možda je previše, ajde da kažem, možda sam previše optimističan, zato što sam ovdje već 6. godinu zaredom, pa ja vjerujem u to, ali zaista moje neko viđenje... Dobri, mi smo i vi koji ste učesnici, uvek smo nekako zajedno pomjerali te granice, svaka sezona je bila zanimljivija od one prethodne, tako da sigurno se borili zajedno, jedino zajedno možemo i da idemo u pobjede, ali iskreno ovaj put mislim da će biti hit. Reality generalno, da će biti smijeha i zabave, i sprdnje, i šale, i ljubav, i svašta nešto, a već je počelo onako baš. Rekao si da daješ priliku novim licima da ih upoznaš i da stekneš svoj stav i mišljenje, s druge strane postoje u Beloj kući neki tebi stari znanci. Reci mi, kako je Miljana, ovako sad iskreno kada pričamo ti ja, reagovala na tvoj ulazak i da li si uspeo emotivno da je uzdrmaš, da je poremetiš? Znaš kako, Darko, iskreno onako reagovala je... Po mom mišljenju, onako, po meni prijatno, pružila mi je ruku. Dobro, ne pričam samo o tom konkretnom trenutku, nego sve ukupno. Ajde, kronološki ću ti reći, pa sad moram neki zaključak. Da, pa smo onda imali onaj sukob tu noć, pa smo opet spustili loptu, pa smo sutradan imali neko navođenje, pa smo opet ušli u neki klinč, ajmo reći u neku debatu, pa smo onda izašli na 3-4 minuta, 5 možda napolje, možda si ispratio. Tu smo nešto ispričali, jedno u drugom, razriješili neke stvari, posle tog sam ja ponovo došao na garnituru, posle tog je ona došla ponovo nešto do mene, tu smo opet nešto onako bili u fazonu, niti ću ja tebe radiram, niti ti mene, sinoć je došlo malo do nesporazuma, ja sam tu noć pred tobom malo onako burnije i agresivnije odreagovao, misleći nešto drugo da objasnim. Dobro, ali smo razumeli šta si ti zapravo hteo da... Vi jeste, ali ona je naravno, ajmo reći, nije razumjela i opet... Da li nije razumjela, da li je stvarno srčano reagovala zato što je stvarno ovdje i vređa porodić i tako dalje, ili je samo čekala... Prvi tvoj uslovno rečeno kiks ili prvu tu otrovnu strelicu ka njoj da se uhvati, da zapravo ima povoda sa tobom uđe u raspravu. Znaš kako, ja mislim da jeste čekala prvi taj moj kiks, iskreno, to je moje pravo, iskreno mišljenje, da je samo to čekala da se uhvati za nešto, da bi u bilo kakav sukob ušla sa mnom. E sad, s druge strane, ja nemam pravo da to kažem njoj direktno u lice, zato što sam ja po mom mišljenju pogriješio. Ipak sam ja prvi rekao tu noć. Ja za tvoju majku mislim da je to i to, znaš. Nisam trebao tako da se izrazim. Samo sam trebao da promijenim i da kažem ja i tvoja majka smo jedno za drugo uvijek mislili da smo to i to. Nego sam ja u žaru onom svom objašnjavajući tebi rekao sasvim, eto, znači 2-3 riječi sam izmijenio u rečenci da bi došlo do toga. I ja nemam pravo njoj da kažem sad, razumiješ bilo šta, moram se spustiti i reći eto, ja sam na neki način pogriješio, bez obzira što na meni 300 puta gore stvar rekla posle tog, ja sam opet išao... I plakala je ovih dana otkada si ti ušao negde, pravda se kroz kuću, da te suze nisu uzrokovane tvojim ulaskom, da nisu upućene nekako tebi, ali opet onda oni ljudi koji je znaju dugo, kažemo nema šanse, jasno, može ona da priča šta god hoće, jasno nam je da plače zbog zove. Ne znam iskreno, Darko, ne bi mogao 100% da budem siguran. Da je samo zbog mene. Mislim da ima tu svašta nešto. Mislim da njoj nije svejedno ni kad vidi ovamo bebicu i tu njegovu malu i onda da njoj nije svejedno i kad vidi možda, mislim, da ne shvate ljudi... Pazi, ona je uvek nekako imala
sad možda je glupo reći, ali plan B ili neku rezervu, ili je bila sa tobom, ili je bila sa bebicom, ili je sa bebicom terali na tebi, ili je bilo obrnuto i tako dalje. Sada čini se kao da su zatvorena i jedna i druga vrata, da se bebica snašao, da je uplovio neki drugi emotivan odnos, s druge strane ti deluješ vrlo samouvereno i odlučno kada kažeš da sa Miljanom ne želiš apsolutno ništa tog tipa. Da li ona shvatila da je zatvorila i jedna i druga vrata? Pa znaš kako moguće da je shvatila da je zatvorila jedna i druga vrata, ali opet svojom greškom, znaš, mislim, baš što se tiče mene, što se tiče njega ne ulazim u to, vrata što se tiče mene su zatvorena davno i ja se držim tog, stvarno ću dati sve od sebe iskreno. Znači, malo prije smo se našli, pošto on sasvim slučajno, ja sam, ne znam, možda ste isprat, tu bio sa nekim devojkama, zezali smo se nešto, pjevali smo i ona se tu našla iza mojih leđa i možda nekih 20 minuta smo ostali u istoj prostoriji i ona i ja. Je bila toliko pozitivna energija gdje smo se toliko svi smijali, gdje smo toliko svi, sad ja kažem smijali, naravno da me razumije, da ne kažu ovi moji videovi priča i kad su počeo da glumi nekog Beograđanina, ne, nego stvarno je bilo brutalno dobro i zabava i energija i volio bi da mi reality bude takav da se zezam, da se šalim i da bude u tom nekom smislu sve, pa ček u nekim momentima nek bude i ona tu, razumiješ, ne bi ja bio neko ko bi sad, znaš, ono bio u fazonu, ajde, kao idem, baš jer je ona tu, znaš, ne zbog tog, ali samo da to bude ta neka distanca, to bi nekako moja želja bila iskrena. A da li je to moguće kada ste vas dvoje u pitanju? Ne znam, Darko, ne znam. Pošto ste svaki prethodni put pokazali da nije. Znam, jesmo svaki put pokazali da nije, ali ja ću stvarno sve dati od sebe da uspijem u to, mislim, šta da kažem. A koliko je teško, na primjer, evo sad sa tvoje tačke gledišta što bi rekla Žana, ostati imun od strane Miljane ili na provokacije, ukoliko ih bude bilo, ili na uvrede, ili na lepu reč. Pošto ste vi čak rekli da je najpametnije, okej, ovaj zadrugarski odnos, kako vi to kažete, ono, osnovno i minimalno, ali vi ste se negdje dogovorili da nije pametno ni da imate tu zezanciju, niti tu vrstu lepog odnosa. Znači, koliko ostati imuni na ono loše može što će se dešavati, ali i na tu neku pozitivnu vibraciju. Vidi, meni je najlakše ostati imuni na njene loše riječi. I meni je najlakše kad ona mene vrijeđa i kad ona mene psuje. Ona se onda sa tim meni, to totalno, znači skroz ono, bukvalno pokušavam... Ono, a ako bude dobra? A ako je ona dobra, onda je meni malo tu teže. Aha. Samo je u tom pojenta, razumiješ? Primjer, ona ako je dobra, onda je tu meni malo teže, ali ja naravno ne kažem ja. Su se vratile neke emocije ili neka nisu sećanja? Nisu mi se vratile emocije i sećanja. Ima ona uvijek tu kod mene i to će uvijek biti do kraja života što se tiče nekih stvari. Mislim, to samo idiot, samo bolestan čovjek može pomisliti bilo šta drugo. Mislim, realno, to je djevojka s kojom sam pravio takvih boleština i gluposti, i zajebancije, i svađa, i lijepih stvari, i smiješnih momenata, i svašta nešto. Iko došao, mislim, ono, šta da pričam, Marko, znaš cijelu priču, ako iko zna, znaš ti. Mislim, šta da ja sve tebi kažem, joj, ja nju volim, ovo, ono, nije to, više to, nije to, te neke stvari su malo drugačije, ali opet, znaš, ono, nije, ne mogu da kažem sad, mislim, znaš kako, Darko, sad kad bi me neko pitao, evo istinu ti kažem, evo, na primjer, jedno banalno pitanje, volio bi da ovo ostane, da kažem, među nama i gledalcima. Na primjer, koga bi volio posle sebe da vidiš na tronu u ovoj zadruzi? Moj odgovor bi bio, znaš čije ime? Miljan. Da, na primjer, ja ti kažem iskreno. Koga bi volio da vidiš do kraja istu ovdje, istu tako bi nju volio. Ali da bi više ikad volio da imaš bilo kakav dodir s njom, me ne bi volio. Niti je dobro po mene, ni po nju, ni po moju majku, ni po njenu, ni po nikog, apsolutno. Na kraju krajeva, ni po bilo šta ovdje. Jer jednostavno, znaš, ono, došao sam skroz do zaključka da jednostavno ne mogu, Darko. Sjetim se i nekih scena od prošle godine i onog aprila i onog Vaskrsa i svašta nešto i ono, znaš. Više nije to zajebancija, eto, iskreno. Mnogo nekih loših sećanja, nažalost, ali... Da, mnogo iza nas ima toliko da pričaš, ono, non stop da pričaš, da ne učutiš, pričajući, i opet nisi ništa ispričao. I opet šta je bilo, nije ništa bilo, znaš, non stop da se ponavlja. Mislim da je generalno ljudima to dosad. Komentarisao si dok si bio napolju odnos Aneli i Janjuša, to si gledao i komentarisao, pa eto i noć čini mi se baš uoči ulaska na Red televiziji. Sada si ovdje već 2 dana, imao si priliku da osjetiš tu neku vibraciju, tu atmosferu i da boraviš sa njima. Šta se zbiva, evo sada onako... Stalno sam sa njima, ono, bukvalno, mislim, manje više provodimo
uglavnom non stop vrijeme zajedno. Iskreno, sve ono što sam vidio na TV-u, isto iza svega stojim što sam rekao, ono, kod Dalile na redu, na primjer, isto ću to, na primjer, ponoviti sad, smatram da se stvarno Janjuš zagrijao za nju, onako, baš kad kažem zagrijao, mislim da mu je baš onako ušla pod kožu, mislim da će biti jako teško da izdrži, moje mišljenje, ja bih smio da se opkladim s njim, da nema teoretske šanse da će uspjeti da izdrži, da se ne desi između njih baš onako nešto više, konkretnije, ajde da konkretizujemo stvari, što bi se reklo, a što se tiče nje, isto tako, mislim, tu su negdje, znaš. Koliko god ona možda pokazuje u nekim momentima i da je više zagrijana, ne mora to značiti. Mnogo je namazana, mnogo je inteligentna, svim bojama je namazana, ali to opet ne mijenja činjenicu da je mnogo, onako, da ju je mnogo Janjuš, ajmo reći, prirastao isto srcu kao i ona njemu. To je 100% tako. Mislim, možemo mi pričati i ovako i onako, ali to se vidi, ja sam to osjetio sinoć. Provalio sam 100% da je tako. Jer neki naši i zajednički drugari, izvini, neki naši zajednički drugari su bili ubijeđeni da se on ovdje sprda, da se zeza, da ga baš boli briga za nju, da ga ne interesuje ona ni 1%. Ili on zapravo želi da izgleda sve to kao sprdnje? Da bi zamaskirao pravo stanje stvari? Mislim da ne. Znaš kako, mislim da čak i ne želi da izgleda sve to baš kao sprdnja, jer nije glup čovjek da se baš tako ponaša, a da želi da izgleda sve kao sprdnja. Ali mislim da možda da želi da izgleda neki dio, ajmo reći, da malo ublaži, što opet na neki način je razumljivo, s obzirom, ja sam im sinoć rekao, vas dvoje veže jedna činjenica da ste vi u jako sličnoj životnoj situaciji. I ona i on. Možda ne identičnoj, ali sličnoj. Aj sad, ne, razumem, da. Znaš. I to je nešto što ljude možda u tim nekim situacijama može i povezati. To sam im ja rekao onako moje mišljenje. Oni su se možda u nekom momentu i pogledali, malo su se nasmijali, malo su mislili da ih gasiram, da ih pržim. Nije ni bitno kako god, ali sam im rekao nešto što jeste tako. Jer znam ja milion puta kad sam se našao s nekim u bilo kakvoj priči i kad sam vidio taj neko da me razumije ili da je taj neko nešto možda prošao kroz što sam i ja, mnogo mi je bilo lakše i opuštenije da uđem u neku konekciju sa tim nekim. Tako sam i njima nekako možda pokušao dati do znanja, mada sam opet sa strane rekao Janjušu i to je moje mišljenje i to nek znaju i gledao. Za Janjuša bi bilo najbolje da ostane sam, da se sprda, da se zezza, da bude solo igrač. Ne treba mu apsolutno ni jedna žena, ali mislim iskreno da je to nemoguće. Kao i za mene. Mislim, mi nismo ovdje pozvan samo zbog tog. Realno je da vi svi znate kakvi smo mi, kakvi su naši mozgovi. Niste me sigurno zvali ovdje da ne znam, ja šetam po dvorištu ili da dižem tegove. Nego da, razumiješ? Zvali smo te da budeš ono što jesi. Ali vi znate kakav sam ja. Znamo. Zato smo mi zvali. Bravo, razumiješ, to je to. Zola, reci mi, dogodila se onako, da kažem, jedna rasprava između tebe, mislim rasprava ili šta već, razmjena mišljenja između tebe i Žane na sastanku kada ste govorili o najpodmuklijim, jel tako, osobama i ti si negdje stavio do znanja i njoj i svima da je tebi jasno da Žana priča sve ono što ne misli. Ma, Žana. Ako je tako, što ona to radi? Pa ona to radi, Žana radi bukvalno to da bi bila upečatljiva na neki način. Pogodi ona jadna nekad od te sve priče što ona ispriča, to ona nekad i ubode, ne kažem ja, razumiješ? Zna se des da ona nekad i kaže nešto realno i sve to, ali nekad stvarno nešto lupi, ali ona to svjesno lupi, ne lupi to ona što misli da je tako, nego ona to lupi svjesno. Jel namjerno da bi kontrirala ostalima? Pa da bi iziritirala, naravno, znaš, i onda to prođe kod par ljudi, izgasiraju se, znaš, i prime se, i onda ustanu, na primjer, i prošle sezone je to radila. Tu sam ja objašnjavao i Filip pozvao za brata ovim putem. Da ne radi to, razumiješ? Da se ne prima na njene provokacije, jer ona ti je taj tip. Tako i mene, kad je navela kao pohlepnog, pa nešto tu kao da me isprovocira, mislim, i te neke priče smiješne. Ali ja opet nekad s njom mogu ući u raspravu i svađu, kad sam raspoložen, čisto onako da joj pružim to, ako joj to nešto znači u životu. Inspiriše te na svađu. Da, ono, mislim, totalno mi je, znaš, ne može da me dotakne ni 1%, znaš. Jer sam skapirao njenu, ona ti je tip koja ovamo na drugoj strani, ako me kapiraš, i šta god da uradi druga strana, ona će ti stati uz tu drugu stranu. Misliš na Miljanu? Pa, znaš. Reci mi, ima li nekih zanimljivih devojaka za tebe u Beloj kući? Pa ima, znaš, ima dosta zanimljivih, stvarno. Koja ti se čini onako da je lepa, slatka, pristojna? Darko, neću da izdvajam ni jednu. Zašto neću? Neću da izdvajam ni jednu, ne, prerano je da izdvajam bilo koga, jer ne želim i poučen iskustvima iz prethodnog perioda, više ne izdvajam nikog. Kaj ne izdvajanje? Sad polako razmatram sve, razmatram cijelu situaciju, u svakoj temi sam u toku. A ko te od ukućana, ne govorim sad o devojkama zapravo, o to nekom partnerskom odnosu, nego o učesnicima. Ko te pozitivno iznenadio, ko negativno?
Pozitivno. Odnosno na ono što si mislio dok si gledao. Sa kim si se možda skonto, eto, u prvi maha da nisi mislio da će biti tako ili suprotno? Ajmo reći, na primjer, Aneli me iznenadila pozitivno. Dobro. On, na nju sam mislio, ono, znaš, da je neka ufurana, da nešto, da ne kapira ništa. Kad sam je skapirao sinoć, kad smo pričali, ona i ja i Anjuš, toliko mi je onako djelovala pozitivno i vidio sam, čini mi se da nema zlu crtu u sebi, tu neku. Dobro. Na primjer, ali mislim u tom nekom smislu drugarskom, iskreno. A što se tiče negativnog, ajmo reći, znaš ko me negativno iznenadio? Ko? Moram ti reći iskreno, nisam očekivao da neko toliko željno očekuje moj ulazak, pod broj jedan. Pod broj dva, pošto s obzirom sam čuo iz pouzdanih informacija da se ta djevojka raspitivala za moj ulazak. Onda s druge strane nisam očekivao da će ta djevojka sa takvom tvrdnjom da tvrdi da ću ja da odlijepim za njom, da ću ja da se zaljubim u nju, da ne znam šta. Djelička? Da, meni je ta Teodora, ajmo reći, to mi malo nekako, ajmo reći na neki način, negativno razočarenje, jer ja sam stvarno i u izjavama davao intervjue da nikakav problem ne bi imao s djevojkom ni da se poznajem, ako treba i da popijem kafu nekad ili nešto što se kaže, razumiješ ono? A te gleda, jel? Pa ne, stvarno ja ne vraćam pažnju uopšte, a kažem, nakon te dvije stvari koje sam čuo, jer Adam Đogani mi je sinoć rekao, Zola, ovako me pogleda, on meni ne bi smio da slaže ni ja njega, zato što imamo, što se tiče tih stvari, stvarno iz iskustva ti govorim, znam da me ne bi slagao, kaže Zola u petak kad sam ušao na forume, zvala, pitala me kad ulazi Zola, je ulazi Zola. Da. A šta se ona raspituje, šta se ne znam, a s druge strane... Mislim, pošto kada ona kaže da je govorila jedva čeka da uđe Zola se zaljubi u mene, da je ona to namjerno rekla da bi isprovocirala Miljana. Ali da li je zaista tako? To je već druga stvar. Dobro. To je već nešto drugo što ona govorila. Ali ovo sad što ja tebi pričam... Ovo je tajno, pitaš neko Krišom da li će ući Zola? Deslo, ovo se desilo prošli petak. Zašto ja nisam znao. Za ovo sam negdje i čuo i znao i manje više i od vas. I pitali ste me za komentare i mislio sam aj manje više provokacija neka. Ali ona je već u tom momentu, ajmo reći, bila ozvanišla vezu, ako se ne varam. Mm-hmm. Kad je pitala kad ja dolazim. Mislim, to mi je nekako, znaš, nisam očekivao nje da je u tom fazonu. Ali dobro, aj nebitno. Mislim, nije ona meni ništa uradila, djevojka. Ona se tu malo istripovala. Mislim... Kažem, ja sam... Da li misliš, da li deliš zapravo mišljenje drugih učesnika, nekih učesnika koji kažu da je, kako kažu u tom slengu, počela mnogo da mafija od kako je sa bebicima, od kako je bebica uzela u zaštitu? A ne znam što bi ona mafijala od kad je s njim, pa nije ona sa... Ne znam, nije... Pa ne znam, Zora, da li su i upućeni bebice ovdje strah i trepet, vedri i oblači, kažu mnogo. Ja to ne znam, iskreno. Ja za to ne znam. Niti ja uopšte doživljavam bilo koga od ukućana kao takvog nekog, znam... Ne, dobro, bebice srčano brani, uvek je tu uz nju. To dobro, branio srčanu i Miljanu, pa je završio gdje je završio. Jebi ga, pa branio. Da, ali to nije taj Nenad. Pa dobro, ali branio je. Vi možda zapravo treba da se upoznate ovdje. Pa nemam ja što da se upoznajem sa njim, on par... Treba da znaš sa kim živiš u istoj kući. On je već, ja sam upoznao dovoljno sa kim živim u istoj kući. Ja znam. U prvih sat vremena sam vama odmah rekao ko je i šta mu je plan, šta mu je cilj. Svi su se smijali kad sam pričao, sad svima nije jasno. Kako ti energiju sad on emituje u odnosu na tebe? Ne pratim ga, pokušava u par navrata da mi prilazi, čak je rekao i između redova ako mu nešto treba, znaš. Pa imao je i onaj, da kažem, pomirljiv ton u petak. Negdje nije ti rekao direktno izvini, ali... Ništa, nije, ali samo što nije rekao izvini. Znaš, čak je rekao da mu je krivo. Ja nisam njega čuo da on kaže da njemu krivo baš zbog nečeg. Znaš, čak je rekao i da mu je krivo. Ali, okej, nije on jednostavno... Znam jer da to nije išlo iz njegovih usta. A meni je to još uvijek u glavi. Dobro, nadam razumem, se da će poći. Nemam ja ništa loše toliko protiv njega, da ljudi ne shvate pogrešno. Dobar je on momak, nije on loš ovako, razumiješ. Nije sada ja njega nešto mrzim ili nešto. Nego te riječ koje mi je izgovorio Darko na 10 cm, ne znam kako da to objasnim. Ta slika mi u glavi, taj utorak, nikad neću zaboraviti. Tačno vidim čovjek u očima kao da mu se neki đavo pojavio i kao da hoće da mi diskvalifikuje. Ne kažem, sad će neko reći, pa konju jedan, šta ti je sve ova uradila? Jeste, slažem se, ali opet to ćemo uzeti, ajmo, pod neku ludost i pod neku ljubav i sve. Ali ovaj, čemu, nisam ništa zaslužio da mi tako nešto kaže. Ali nema veze, tu smo, vidjet ćemo, borit ćemo se. Kako ti je Milena Kačaventa? Kuma je opasna. Kuma je namazana sa 150.000 boja. Iskreno, sa kumom sam možda najviše i pričao. Kuma me isto pozitivno iznenadila. Onako, čak smo sad komentarisali, oduševa me kad mi je rekla da zna da napravi pitu sa jabukama. Dobro. I sad ću da idem da vidim... Vidiš da li bolje pravi od mama bos? Ne, da vidim dokle je stigla i sviđao mi se razgovor sa kumom, tako me rastereti.
tako me psihički omekša da ne mogu da ti opišem, Darko. Čak joj to nisam ni priznao. Da se ne zaljubiš i ti? Ne, pa ne, ne, mahni se smjesta. Što mahni se smjesta? Pa dobro, nek, smjesta. Hoću sam da kažem ovo, da je stvarno kuma, za sad je cool. Sad ne znam šta će biti, spavamo krevet do kreveta i pričamo. Juče smo pričali do 9 ujutro, sad smo pričali i stvarno smo u dobrim, onda smo ono u kulu, smo, zezamo se i super. No, imamo mi se zola smeška, ne, ne, smeška. Imamo, nešto si mi čuda. Nije, majke, imamo raznoraznih tema, stvarno je žena onako, prošla je svašta nešto, ja volim to da slušam i onda ću ja njim da ispitujem. A kakav ti je Lakić, na primjer? S tim nisam puno pričao, dobro. Malo smo nešto pričali, cool mi je, vidio sam da me nešto imitirao, ovaj, kad sam... Pa i rekao sam imao super imitaciju. Da, rekao sam, svaka čast, da. I, ovaj, ali mi je onako cool, za sad ne znam, vidjet ćemo opet. A kažem, s kumom sam dosta vremena proveo i jedva čekam da vidim šta još treba od stvari za pitu, da bi pripremim sve da budem njena desna ruka. Vidim kako će to napraviti, iskreno zanima me. A da li to znači da ćeš, kao što bi, na primjer, Uroš rekao, biti još jedna u nizu Kuminih pudlica ili ćeš biti samo reality drug? Pa ne znam, mislim ja... Pošto znaš da je ona optužena da je oformila klan, ti kerovi pudlice su oko njega... Ako vam ja stvarno djelujem da budem bilo čija reality pudlica, mislim ne znam. Pa ti si više francuski bulldog. Ne, mlazi, ja ću da se šalim i zezam, a ako bude, mislim, ona žena za to da se sprdamo malo, da se šalimo, naravno, to da. Pozitivu, da širimo, jer smatram da će ljudi više da vole i znam da ljudi mene više vole nasmijanog, veselog koji se zeza, šali, nego da se ovdje ganja pod vodiš. Za kraj samo vrlo kratko, zbog čega si da sa Slađom Pašalinom ove godine samo budeš prijatelj i ništa osim toga? A zato što, iskreno... Nemaš ti čime da skineš tu blindu. Ne, doće do... Znaš... Do čega? Pa doće do onako... Da me ne shvatiš pogrešno, ali... Doće do tu, do zbližavanja energije i do tu nekih stvari gdje bi danas... A ti, Adam, se gadiš i gnušaš toga. Ne, ne, slušaj, da ti objasnim sam jednu stvar. Danas, sutra, ne želim da ustanem za stolom, ne daj Bože da se zacrvenim ili nešto, da bude da sam iskoristio nešto. Neću da budem u tom fazonu. A ti nisi neko ko iskoristio od ove kulture? Ne, ne, ako uđem u vezu sa nekim, a vidi, nije isključeno da neću, jer vidim ja već sebe, ja već vidim sebe... Kraj koje? Neću, ja ništa da... Reci mi, Zola! Neću da kažem! Zola! Neću da kažem, čovječe, pa ne mogu da pričam. Samo ovo hoću da ti kažem. Ako se desi bilo šta, u svakom slučaju, što se tiče Slađe, mislim da je najbolje da ostanemo u drugarskom odnosu. Jer ako se desi bilo šta, ispašće da sam iskoristio ili bilo šta, ovo, ono... E, Zola, šutri priča, slab si ti muškara za jednog pošalije. Dobro, okej, okay, nema vesi. Kako god ti misliš. Ja sad pokušam da ti skompleksiram pa da me ti demantuješ. Nema veze, moguće da te ja, moguće da te svakako demantujem. Hvala ti, hvala ti, Zola. Čuli smo njegove prve utiske, Ana, vraćamo se kod tebe.